to je jedna loša stvar što nam se dešava. Međutim, mi nismo sami u ovom svetu, tako da ova pandemija nam je učinila dosta poteškoća u životu, svima, ne samo nama. Tako da moramo da izdržimo ovo što nam se dešava i nije prvi put. A krivca ne treba tražiti u institucijama. I oni nemaju šta da rade. Mi smo naslijedili jednu termoelektranu koja je dosta stara. Investicija za novo nešto je vrlo teško naći zbog toga što svi traže isto. Čista energija je samo na početku razvoja, tako da ne možemo da očekujemo nešto veliko. Ja mislim da ćemo vremenom i mi postići svet i bit ćemo normalni kao ceo drugi svet. Onaj svet koji je napredan, ne onaj koji je lošiji od nas.